Njih dvoje nemaju milosti jedno prema drugom, a sada je sukob eskalirao i njih dvoje su imali žestoku raspravu. Aneli Ahmić i Marko Janjušević Janjiš su se raspravljali u kući odabranih jer su raskinuli. Njih dvoje su imali žučnu raspravu pre spavanja. Aneli je insistirala na tome da je objasni zbog čega je ponižava. Iskoristio si me, obrukao si me, rekla je Aneli. Mislila sam da te trpim, mamu ne trpim, nikoga više osim svoje ćerke, rekao je Janjuš. Zlo ti iz očiju viri, rekla je Aneli. To mi niko nije rekao, to može samo kod tebe da se vidi. Kakva li je nedobrota, ako je u tebi dobrota? Shvataš da me ne zanimaš, rekao je Janjuš. Zašto si takav, rekla je Aneli. Ti si jednog manipulatorsko, rekla je Aneli. Od mene nećeš doživjeti da se vređamo, rekao je Janjuš.